Imamo i zelenilo i kukuru smo posadili i ovaj pasulj i sve smo to tu najsadili i bobi sve i luka i sve smo to tu posadili. Tu krompir i luka isto i sve i nemamo ništa. Da li se ranije dešavalo ovakve poplave? Jeste je 58. ali nije toliko voda, nije tu išla, samo malo izbila i nije. A ovo je sad užas.